Moj sagovornik sada je selektor amaterske reprezentacije Fudbalskog saveza Beograda, gospodin Zdravko Kovačević. I neizbežno pitanje za vas glasi: kakvi su utisci posle onih testova koje ste imali kad ste isprobali veliki broj beogradskih amatera i konačno, evo, da tako se izrazim, skockali 18 onih koji će sada nastupati na ovim kvalifikacijama? Prvo, jako mi je krivo što ćemo već danas morati da napustimo sportski centar Kovilovo. Šteta da ne možemo da ostanemo bar još jedno 2-3 nedelje. Jer stvarno su uslovi fenomenalni, igrači imaju sve preduslove da se jako dobro spreme, ali bože moj, sutra nas čeka ta prva utakmica i za nas generalno negde najvažnija utakmica. Jako je dobra stvar što smo se okupili ovako 3-4 dana ranije, jer generalno igrači su zajedno 24 časa na okupu, poznaju se, stvaramo neku hemiju, pravimo neku dobru atmosferu i mislim da je to negde prevashodno cilj i broj jedna stvar da se stvore uslovi za uspeh na turniru. Koliko poznajete amaterski fudbal u Srbiji, otprilike možemo li imati neki utisak, sigurno ste sa vašim stručnim štabom u kojoj su još Nikola Vukčević i Milorad Uzelac, razmatrali, gledali, probali, videli kako igraju protivnici? Koliko ste upoznati sa tom situacijom, šta možete očekivati, kakvu vrstu utakmice, evo već sutra u Šapcu protiv Zapadne Srbije? Pa prvo ovako, generalno, kroz ovaj filter od zadnjih 3 meseca prošlo jako puno igrača. Negde smo gledali da isprobamo što veći broj igrača. Neki igrači, nažalost, nisu ispunili uslove po pitanju pravne, sa te neke pravne strane, ali generalno ovi igrači koji su ovde za nas su najbolji i gledat ćemo da sa njima napravimo uspeh. Analizirali smo i gledali smo ostale ekipe, istočnu i zapadnu Srbiju, Vojvodinu, ali generalno negde moj cilj i cilj našeg stručnog štaba, mog stručnog štaba i cele ove selekcije je da mi generalno nametnemo neki svoj stil i da mi budemo ti koji ćemo da se pitamo oko igre. Selekcija amatera Beograda dolazi sa jednim lepim epitetom evropskih vice šampiona amatera, dakle kao drugoplasirana ekipa osvaja srebrne medalje. Koliko to opterećuje? Da li uopšte opterećuje taj veliki uspeh posebno pre godinu dana? Pa vidite, to je stvarno veliki jedan uspeh i rekao sam i prošli put, kolega Goran Janković je sa ovom selekcijom napravio stvarno istorijski uspeh. Veliki uspeh koji će biti jako teško da se ponovi. Mi smo tu gde jesmo, probat ćemo, daćemo sve o sebe. Prepoznao sam negdje i video sam da igrači imaju nenormalnu želju da ponove minimum taj uspeh, ako ne i dalje, ali stvarno generalno mora da idemo step by step, jer stvarno prvo moramo da gledamo da budemo na teritoriji Srbije, broj jedan i prvi, posle nas čeka taj predkvalifikacioni turnir gde je opet još jedan filter do evropskog prvenstva. Stvarno puno je stepenica do gore, ali ono što je za početak najvažnije, to je sutra Šabac, ekipa Zapadne Srbije i to je za nas utakmica generalno ove generacije, da kažem. I na kraju jednu ekskluzivnu informaciju, utakmice između amatera Beograda i Zapadne Srbije moći će da se prati u direktnom televizijskom prenosu na TV Arena Sport, gde će takođe biti u nedelju emitovano u finale. Nadamo se da ćemo mi biti akteri oba ta direktna prenosa. Tako je, motiv više za moje igrače i za sve ljude koji dođu i da gledaju, i za, pogotovo za igrače, motiv više da se pokažu i da bude sve kako treba. Ja ću na kraju iskoristiti priliku da pozovem sve ljubitelje beogradskog amaterskog fudbala, uopšte fudbala, podržite evropske vice šampione u operaciji Gold.